Ideš na odmor, vrh, ali nemoj da se opustiš prerano. Prvo ljudi moraju da znaju, znaš kako već ide redosled fotografija, aerodrom, pasoš, karta, kafa od 6 eura, pogled kroz prozor i tek kad to objaviš, odmor može da počne. Jer nije poenta samo da odeš, poenta je da se vidi da si otišla. Neki ljudi se odmaraju, neki dokumentuju odmor i to su dve potpuno različite klase ljudi. Jedni sede pored mora, drugi proveravaju da li je story prošao. I razumem, ako si platila letovanje, red je da bar neko pati dok gleda. Inače, čemu sav taj trud, čemu pakovanje, čemu krema za sunčanje, čemu nova haljina? I zato lepo, prvo dokaz, pa onda uživanje, ako ostane vremena.